Teško ćemo postići apsolutni konsensus znajući da je posredi najdublja kriza od poslednjih 60 pa možda i 100 godina. Činjenica da svake nedelje dobijamo iz veoma pouzdanih izvora veoma različite podatke, ali u petak će u Vladi Republike Srbije biti održan sastanak kome će prisustovati i predsednik države, predsednik vlade, kolege Dinkić, Jelašić, Dragutinović i ja, gde ćemo usaglasiti stavove pred dolazak MMF-a sredinom marta. Moramo imati jedinstvenu platformu, a to znači da imamo zajedničke predviđanja ekonomskog rasta, budžetskih prihoda, mogućnosti da se smanje rashodi, obima deficita i načina koji želimo da finansiramo taj deficit. Za ovo, ja bih rekao, već i za sledeću godinu, jer 2010. godine će doći veoma brzo i moramo da se dogovorimo i sa MMF-om i među nama i za sledeću godinu. Konkretno, ako govorimo o ciframa, ja sam od onih koji misle da će, imajući u vidu sve što se dešava u svetu, rast biti bliži nula nego onome što je prethodno planirano 3,5%, da budžetski deficit koji bi trebalo da finansiramo ove godine bi trebalo da se približi 3% bruto domaćih proizvoda, a to je nekih milijardu evra, da zbog toga moramo dobiti ne samo program MMF-a koji podržava dinar, nego program koji posle toga omogućava pregovore sa Evropskom unijom i Svetskom bankom,